Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava saobraćajne policije u narednom periodu pojačano će kontrolisati autobuse koji prevoze turiste. Cilj ove akcije je da se proveri kako ispravnost vozila, tako i poštovanje propisa od strane vozača. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Uprava saobraćajne policije, u narednom periodu vršit će kontrolu autobusa kojima se prevoze turisti, pre svega da bi se propisno i bezbedno učestvovalo u saobraćaju. Svim putnicima želimo srećan put, a privredne subjekte pozivamo na propisno i bezbedno učestvovanje u saobraćaju. Precizirano je da će se kontrola u prvoj fazi odvijati na mestima polaska kako bi organizatori prevoza na vreme mogli da isprave eventualne nepravilnosti i osiguraju bezbednu vožnju putnicima, dok će u drugoj fazi ta kontrola biti obavljena na odgovarajućim mestima prilikom ulaska autobusa u našu zemlju. Prema rečima načelnika Uprave saobraćajne policije Zlatka Belencana, uz proveru vozača na psihoaktivne supstance, alkohol, kao i da li su ispunili zakonom propisano vreme odmora, policija će proveravati ispunjenost administrativnih uslova. Pa tako vozač mora imati individualnu digitalnu karticu, putni nalog, ugovor o radu, kopiju lekarskog uverenja i međunarodnu oznaku za transport. Poželevši svim putnicima srećan put, Belencan je istakao da je suština svih kontrola da bezbednost saobraćaja i sigurnost putnika budu na visokom nivou. Pozvao je privredne subjekte koji se bave organizovanim transportom putnika da na propisan način i bezbedno učestvuju u saobraćaju.